smatramo taj deo. Rumunija, isto tako, gde je Mađarska, Orban već drži jedan kurs koji onako po ivici žileta i kad je u pitanju Evropa i kad je u pitanju sve, sve drugo bar tako izgleda. To je pripremanje tih novih saveza, novih velikih saveza koji se neće desiti sada. Tamo uglavnom sve promene i u prošlim vekovima su se najčešće dešavale od neke 30. godine do 70. godine tog veka. Znači to su najčešće, ili 30. i 70. godina. Kad pogledamo većina, evo i prošli vek da pogledam, drugi svetski rat je zapravo započeo krizom 29. odnosno 30. uspon fašizma i stvaranje Trećeg rajha i svega drugog, jel? Noć dugih noževa, Valpurgijska noć i ritualni činovi da kažemo Hitlerovog establishmenta, tako i ovo. Znači, mi ćemo sad doći 2030. neke i da, onda ćemo imati te takve podele, te takve ratove, to je nešto što će tek da se desi. To su ciklusi na 42 godine koji idu, taj posljednji ciklus se završio 22. Znači, to je taj ciklus 40-20. Kad stavite, shvatite u stvari da će najranije kada će Južna Srpska pokrajina zapravo biti deo Velike Srbije, nadam se u celosti, ali opet vidjet ćemo kako bude išlo, to je tamo negde 2060 i neka pitanje ko će od nas još uvijek biti prisutan ovde, ali nije to ni cilj, ta teritorija već je od svih nas. Znači, prosto, i tu ne treba obraćati pažnju na narod, treba obratiti pažnju na naše korene i na ono što u amanet ostavljamo nekim budućim generacijama. Jer ako nastavimo ovom politikom, nećemo više ostaviti ništa. Znači, jednostavno, proklinjat će nas naša deca i naši unuci zbog svega ovoga što smo radili. Proklela istočno od raja. Ajde. Da, prognala. Ajde da čujemo, da. Što si me prognala istočno od raja, ali kao neka kletva je ta pesma. Ostani đubre do kraja. Znam da si u toj muzici. Jesam, da. Znam da znaš ceo opus Bore Čorbe. I znam da si jedan od ljudi koji su sigurno unesrećeni njegovim odlaskom. Pa sad je to vrlo dobro pitanje. Unesrećeni, ja sam srećan s jedne strane što je... Neće biti ništa novo, ako ništa drugo, ako ćemo da gledamo, znači, to što je stvorio, stvorio je... Bora je u ovom trenutku na nekom lepšem mestu, to je ja bar tako to negde doživljavam. Njegova duša je pronašla put ka nekoj novoj inkarnaciji i vratit će se on sigurno da one nezavršene stihove svoje onog velikog pesnika zapravo završi ili nastavi kroz neki drugi opus. Neće on daleko od Srbije, on je jednostavno ta srpska duša, neko će reći četnička, opet je uspio svojom smrću da podeli ljude. To je neverovatno na grobare i delije, ali on bio veliki delija s jedne strane, onda s druge strane da podeli na one koji ga vole, poštuju, oni koji ga negde ne podnose i da prosto podeli opet na četnike i partizane. To je neverovatno. Znači, jednostavno, taj čovek je i svojom smrću ostavio upravo to. A ono što je ostavio iza sebe, ostaće u amanet tim budućim generacijama. Njegovi tekstovi, mnogi od njih će su evergreen. Znači, kako je lepo biti glup, mislim, bez obzira na prosto vreme vojske, ali koje on to prikazuje, ili prosto gde si u ovom glupom hotelu, ili dobro jutro, neke stvari, neke potrebe ljudi se ne menjaju. Možda se menjaju u rock'n'roll za kućni savjet, više nema tranzistora, ovo je u tom smislu kao nosača zvuka, ali definitivno i dalje ima tih klinaca, to je ono što mene raduje, koji će glasno slušati i taj neki novi zvuk i napraviti novi talas, što bi rekli, i prosto vratiti se tim nekim korenima. Ja jesam, u tome i uvek ću biti, znači prosto Bora Đorđević je neko ko je možda jedan od najvećih pesnika svojih prostora ikad. Ja ću biti onako pretenciozan i uporedit ću ga sa
Vladislavom Petkovićem Disom, koji isto tako nije išao na ruku mnogim njegovim savremenicima i mnogim pesničkim kritičarima, i apropo kritičar pesnika javno vređa, jel? Na zapadu ništa novo, jel? A tako je, prosto se taj Dis nije našao u nekoj zbirci Bogdana Popovića, niti Skerlića, prosto tih nekih kritičara i poznavaoca srpske poezije. Ja bih voleo da se određene pesme Bore Đorđevića nađu makar u udžbenicima muzičke kulture, kao onaj, kao što su se našli Beatlesi, ne znam, Rolling Stonesi ili Busta Rhymes, čini mi se, ili 50 Cent, tako bi trebalo da se nađe, kad je u pitanju naša nacionalna scena, sigurno Bora Đorđević, koji je dao toliki doprinos razvoju rock muzike i rock'n'rolla ovde, i u pravom smislu te reči on je živeo taj rock'n'roll. On je, evo, citirat ću jednog mog drugara koji je rekao, možda je Bog dao čoveku da popije dva vagona alkohola ili piva, on je popio 22 i prosto time dokazao da je možda jači i od neba u tom smislu. I oto da i pogledaj Dom svoje anđele i prosto neke pesme koje će uvek ostati kao evergreen, bi se reklo, odnosno nešto što će biti domaći zadatak nekim budućim generacijama da to obrade, da neguju i da nastave taj put koji je napravila jedna Riblja čorba kao bend, a Bora kao pesnik, frontman, pevač i sve ostalo. Da, i neka je srećan put tom zadnjem vozu za Čačak i neka mu je večna slava, za uvek će ostati u pamćenju. Slava mu i njemu, i treba spomenuti Radu Đuričin, koja je takođe preminula istog dana, koja je onako bila, što kažu, najveći osmeh jugoslovenskog dramskog, najveći osmeh ateljeja, i možda na našoj glumačkoj sceni neko koji je ostavio isto tako neizbrisiv trag. Tako da, dva velika umetnika otišla su u istom danu, nije to slučajnost, i rekao bi da taj dan, pored toga što bi trebalo proglasiti danom žalosti, što niko nije zaista uradio. A Čačak je proglasio. Dobro, Čačak, da. kao Čačak svakako, da, zbog Bore, ali to bi trebalo da bude onako državno, na nekom državnom nivou, a ne da faraon, gledajući čuvenu palančikarnicu koji nosi isti naziv u Zemunu, dakle, faraon peče palačinke onoj vojsci, to izgleda tragikomično, kako god,